inteligencija, moja dikcija, moje verbalno sposobnost. Ja znam da to sve boli. Ali moramo da znamo gde smo i šta smo, razumeš? Jebi ga, brate. 3 dana mi je trebalo da joj pokažem koji šta je. Jesu postavili? Jesu postavili? Pa dva će. Kako samo meni rođen u 12:30 duže? A gde si ti? Ne znam, oni izaberu, razumeš, to su 3 live-a, 12, 2 i pola, 5. Gde si ti? Kako ćemo mi da pokazujemo prava lica? Kako pokazujemo prava lica? Brzo na njuši gde treba da pronađemo. Brzo, brzo nađi. Brzo idi nađi. Ajde, moraju ovi da zbog Terze i Munje, znaš. Da se malo još otrežu da bi bili na rođenu. Beko, brzo nađi. Brzo nađi kurve. Kako ti tražiš kurve? Tako. Viš kako zna. Ne znam, nešto se ne bome rad mene. Vidiš da laje. Kako tražiš ti, Beko? Brzo idi nađi. Brzo. Kažem, Kačeni, viš kako se sve podelilo, nema to veze sad sa našim ulaskom, ali donekli ima, znaš, kad se napravi jedan... Vi ste tu 5 meseci, sad svi onako lepo već plivaju, svi su našli veze, drugare, prijatelje, a ovde, druže, posvađaju se, ja gledam napolje, ne mogu da vrem, posvađaju se ljudi, posle toga pričaju kao da je sve normalno, u meni nikad mi to nije bilo jasno. Nikad se to nije dešavalo. E, sad se sve prepravilo, sad su se podelile prave strane. Da, ja imam svoju stranu. Sad je bilo lobiranje, pa moraš drži stranu. Šta da radim? Šta ću kad imam stav? Ja ne mogu drugačije. A onda te lobiraju kao, kako možeš da mi će, znaš, samo da ideš, normalan čovek, evo. Ali jeste od vašeg ulaska, jer su oni tačno tada i vezu otprilike od zvaniča. Normalno. A druga stvar, znači, koliko ja smatram, recimo... Oni su misli, došli na gotovo tu i kao, mi će sad što sve da budu reći, sad će oni tu da prije. Kako da ne. Ljudi stav svoj, evo. Kako da ne. A znaš ko je, ljudi su s njim ušli u konflikte... Sad se pokazuje ko je psihički jak. Pa da, ali ljudi su ušli sa njima u konflikte samo, brate, kad su iznali svoje mišljenje koje njima ne odgovaraju. Naravno. Oni koji im nije rekao mišljenje koje im ne odgovara, oni se ližu s njima. Misle da će da imaju podršku. A su se zajebali, razumeš? A ovaj mali picopevac je pogotovo zajebožo. Ja ne znam, jer ja stvarno delam, jer ja napolju delam glupo ljudima. Ja ne znam što je. Ali mi strašno. Misliš da je do toga? Ne znam, ako delujem da znam čoveče. Ja sam se još više javljala, bričala, brate. Bum sakala. Ja sam mesec dana analizirala situaciju, ćutala, mirovala. Bili su praznici, bilo ovo, bilo ono. Uopšte nisam htjela bilo kakvu konverzaciju da vodim koja mi ne treba u tom datom momentu. Ja stvarno ovo moram, šta ću ja, moram njima da, znaš, da objasnim. Jebote, ja sam sanjao noćas veliku šeficu kako idem na neki sastanak sa njom. I Jelena ide i kao... Ja kao treba da uđem u realiti, a ona kao treba da ide da snima neki film kao naš. Ona kao šefica radi 2 projekta, kao ti ideš na... Znaš ti šta sam ja sanjao? Tako je neke... Sipala sam sebi tamo, evo ti. Tako je neke... Ej, šta je to? Prljavušo, danas se snimaš. I kao ide kod nekih ljudi, nekih siromašni jako ljudi. Ona ide i pomaže im, nešto im nosi. Jelena? Ne, ne. Šefica? A Jelena se kao sprema za film neki, da? Ja? Znači, sami smo. Vidi. A lepo je, zanimljivo je ovo mokro tu sada, pa. Majče. Ja kad se posvađam sama sa sobom. Da. Da. Može klip, ja kad se posvađam sama sa sobom. Ja čekam da gledam mimove na mimove. Ovo je, inače, klip, ne znam gde mi je dupe, gde mi je glava. Jurim dupe, vidim glavu. Beko, kome ti je rođendan danas? Kome rođendan, ja ti rođendan. Vidljava njuska, šta si to pokupio? Nije meni. Da, nije meni. Nije danas rođendan. Ciganko mala. Ču buce hajinu, Beka. Kaka je štrokova, samo je haljina fali. Oće jede, Beka. Pa oćemo, idemo u šetnju. Najjače. Gde je rep? Drzi joj epit. Kako? Kako ali? Ne. A gdje šetate tamo? Gdje šetate kući? Po tašu, velikom. I po malom, pošto mi smo ispod. I onda krenem od kući i prođem kroz mali taš, pa se popnem gore na veliki. Ali ima kućića? Ja, puno. Znaš da na tašu imaš ono jedan deo ograđe baš za pse. Ali tu uglavnom idu veliki psi, pa ne vodim u nju. Kad ti pričaš milici, ono s Novog Beograda iz Blokota, a stvarno ne znam, znaš da mi priča, ja pričam kao da ona dolazi na taš svaki dan. Oni ne prelaze most, druži. Da, i to što kažeš.
Glavnom ide na taš, idemo i u onaj parkić kod Vuka. A to tek ne zna šta je. To znam. To nam je isto blizu, samo taj park je mnogo prljav. Ima Darijan, sedi. Ima pasku uvačali mnogo ovih što spavaju u lutalicu. Mislim, ne psa, ne psa. Slađa, da ti vratim senke, a ti meni one. Senke na Balkanu. Ja sam kupila govanca sinoć, ali tamo su se neka govanca zaledila, pa nisam mogla da ih pokupim. Aj sad. Sad ću. Bacaju hranu, ode po vodinu, skupljam govno, to se razgrađuje. Ova mala išla, kaže, govno mi, rekao, mi kupimo svaki dan, a ispred paba, ko? Kesica od čaja, izgleda miće, ne znam ko, samo izvuče iz šolje. Ma i perece baca iz sebe, beš. Ma u pabu. Bum, taka laka. Vidi, vidi, beš. Baca se jer je neku crkotinu našla. Da, da, oni ko hoće se valjaju. Božice, jesi živ, jebote. Živi, brate, sanja sam nešto, brate, jako je dobro. Ja sam sanjala ovdje. Koga? Znaš, da je držem za ruke. Nisu, nisu. Kako čovječe izumirano. I ovaj, ne. Sito, jel imaju spremno? A? Užas. Istremno. Pa naravno. Kada bude u pola pet, pola sve. Bebice traže danas krema, ovo što sam mu ja dala. Ja rekao, ako ne nađeš, daću ti drugu. I naša nije mu bacila. Ja sam se zaledila. Pa, u principu, meni ništa nije šmuke pokušala. Nije tebi je bacila, ono ti se odvojilo za obrve. Da. Ona senka i ovako, ne, nije ti da. Slomila sad nešto, jel da? Ništa. Sve je tako. Puljer i dalje. Parfum mu je slomila. A šta ja koristim? Puljer, senku i krema. Da. Imaš krajon jedan kod mene, to s to ti kažem. I to uporno ću ti kažem i nikako se sadi. Crni. Ne možeš. Razumem. Da, ja svašta bin, jebote, jel ti razumeš čoveče. Znaš kako mi je drago što je Terza otišao u zatvor? Zato što Terza kad je... Ne, ne, slušaj, Terza kad je... Rekao sam, bebica bude sa mnom kad mu budem saopštila to. Da ne krene nešto. Razumeš da ne bude, ali ja to njemu moram da kažem. Trzde, a slušaj, a Terza otišao u zatvor. Meni je drago zato što... Razumeš, sprečeno je sranje. Bar da. Njegovo, kapiraš? Da. Razumeš, otišao je zaspao i to je to. Samo nam bila, brate. Okej, ajde. Pijem. A ne, a ja ne znam šta njemu bebica rekao. Bebica je mene sklanio. I Munja ne, nešto... Ne, je prišao, rekao mu je... U fazonu, ono, smirite se, bre, matori nije dobro, da vidiš. I onda je on, koga ti braniš? Jebi mi ti materi, onda ga je rekao, on jebi mi ti, ili da mi materi, ili što. Da. I rekao, koga ti psuješ, jebi mi ti, ja sve. Da. Ono ne nadam, kad krenu. Kad ubaci. Upravo. Nego se zaleće na njega, brate. Ma nepotrebno svađa. A znam ja da ne bi njega udario. Ne. Brate, kao što ja znam, Terza ne bi udario nego, Anđela, razumeš? Nego ja se... Stresna je, brate. Bebice, ja imamo... Brate, kolike živice oni ja imamo za te stvari, to je to. To je nas dvoje, kao da je jedna majka rodila za to. Bukvalno, brate. Isto. Onako, znaš kada ja njega gledam, ona lupam tebi kad radi. I sad ja znam sebe i te kako. I ja njemu ne mogu, da. Vidjela si ja, ja to mogu kome hoćeš tako, razumeš? Kamoli, zamisli, Terzi mi bude malo teško, znaš, u sebi, zato što ga volim. O, me boli kurac, razumeš? Pa ko on, jeste, da. Se plače. Da, da. I ja vidim ovako njega, i ja vidim taj pogled u njemu. Ja znam da njega ništa ne može zaustaviti u tom momentu, dok on sam ne odluči da on prestane. Ne. Zato ja ne idem za njim kad on bilo koga dira. A ja sinoć njemu, on meni kao, pusti je, ako ti mi kažeš. Ako ćeš ti da mi pričaš, a? Hoću imati ja da pričam o tome. I a Terze je uleteo da brani Munju? Ne. Nego što, otkud on tega? Slušaj, ja sam dobacila prva niti. Znači ja ne kažem ja nisam, ja sam prvo Čula dobacila sam kurvi. Rekla... Ne. U fazonu ma lagala si i klela si. Ona je sjela, znači matora je legla i leže s onim povezom. I ona čučnula kod nje i plače. I kaže, Alekseja mi mog nije. Ja kažem, meni ova scena već poznata, ja ju dobacim. Reku, ti si se klela u svoje dece, već je lagala. Da, i ona tu kreće. Eto, odahle krećem ja. Ali do tad se Terza nešto tu malo, nešto, sklonili su ga.
I ona je meni tu već krenula se unosi ovako ovdje u facu. Ja sam rekao, tako je, razumeš, ti vidiš kako se ti unosiš. Ne izazija mi na fizički kontakt, ona je meni, je pa ću ti memu, a ovo ono. Ja rekao, važi. Ja rekao, važi. Ja trpim vređanje moje majke, nju niko ne vrđa. Da. Ja rekao, važi. Ona se zaleće tu 105 puta i Terzi, ja govorim da se ona meni unala u facu. E, tu on prebacuje, razumeš, i kreće da mafija, odvode ga u zatvor. Njega odvode u zatvor, ja dolazim i govorim u sobi. Sad ću ja samo na vas dvoje. Rekao, tamo nijem idealnu priliku, vam pokažem da mi niko ne treba. Da. Ja, cap, levo, desno, razbucam, ja to odmah u hotel, plakanje i ostalo. Ti normalno, bre. Nego ja njih pustim da spavam jer sam ja čovek i puštam ljude ostale da spavaju. Normalno. Razumeš? Ali onda nastavim. Najbolji te pička da ćeš i ti da spavaš. Normalno. Što bi ti sve? Taman posla, bre, čoveče. Ti normalna žena, bre. Džehvi. Oni meni pevaju dve, tri line, rade me o Mi Amor. Molim, jel on bio sa mnom? To ti pevao. Da. Od jutros. Ja kažem, stvarno. A ja njega kad pitam, jesi ti siguran da još mrčam? Kad si rekla sinoć, ja mrknem. Kako si rekla, jeste, ja šmrknem ako ima dobro. Ako je dobro? Ako nema. Tako, loša roba ne. Što? Što jebote? I šta sad? I šta će on sad meni kaže na to? Da, nema ništa. Ja njegovu devojku prozivam na osnovu onoga što se dešavalo ovdje, što sam čula prošle sezone i ove. Ali nešto sam provala, on spušta loptu kad ti pričeš. Da. Si provala? Nema ništa da ti kaže. A nema šta da mi kaže on, Teodora. On meni uporno preti od kad sam u svađi sa njima, ja ću za tebe da iznesem ovo, ja ću za tebe ono. Kažem, evo ti iznesi, bre, jesi ti lud, čoveče, ja rekla... Žao matora je bilo. Ja rekla Teodori Balzak, koja me kao Iole poznaje spolje, rekla iznesi. Da. Pusti me, ja sam ti u fazonu... Boli te kurac. Ma mani mala genge, uzmi nešto bolje, ma pali, neće tebe, daj spusti te pištolje. Razumeš? Daj spusti te, mislim, vidim da je nešto, znaš. Pa, brate, ide svakako tvoja reč protiv njihovog. Ma nije to moja reč, Teodora.